jer oni su u jednom trenutku poverovali u obećanja liberala, neoliberala, desnice, umerene desnice i tako dalje, centra. Svakakvih desnice ima, vidim. Centra i tako dalje, da će biti bolje. A ja ih ovim ovog trenutka pozivam da se vrate Matici. A Matica je jedna, ona je Socijalistička partija Srbije. I mi nismo proslavili 33 godine juče. Mi smo juče proslavili 120 godina. Jer mi praktično baštinimo Socijaldemokratsku partiju Dimitrija Tucovića, pa zatim Komunističku partiju, pa smo sledbenici, kao Socijalistička partija Srbije, mi smo sledbenici i Komunističke partije Jugoslavije, odnosno Srbije. Naravno, reći će vam, nema više podele na levicu, na desnicu. Ko kaže da nema? Pa ne, mnogi ljudi pričaju. Naročito one stranke koje nemaju ideologiju. A da vam Zapad uporno pokušava da razbije taj levi front. On pokušava da ga razbije na način što, recimo, uvodi zelene. Da. Pa onda, ne znam, neke feminističke pokrete, pa ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ali, ako primećujete... Ali moramo da znamo da je levica nešto drugo od ekstremne, radikalne. Tako je, ali zeleni ne bi trebali da budu ekstremna levica. Ne bi trebali. Oni treba da mirišu cveće, da sade drveće, da sade travu, da se brinu o ekologiji. Ali pogledajte vi sad u Nemačkoj. Nemački zeleni su praktično najmilitantniji. Oni su za rat sa Rusijom. Oni postiču rat između Ukrajine i Rusije. Pri tome odmah da se zna. Ja nisam ni anglofil, nisam ni rusofil, nisam ni frankofil. To ja lično znam, znajući vas. Ja sam srbofil. Danas sam prisustvovao i juče na dva vrlo bitna događaja koje su dogodile u Nišu. I danas sam ceo dan razmišljao o tome. Juče je sproveden UR Data projekat gde je ekonomski fakultet nosilac projekta ekonomski u Nišu. Dobro. A menadžer projekta je profesorka Jelena Stanković. Stanković. I ona je, to je već drugi horizon projekat Evropske unije koje ona dobija. I to je nekoliko već miliona eura. E, to sam htio da pitam, ima li to nešto opipljivo? To je već nekoliko miliona eura za ekonomski fakultet u Nišu. Želo bi da je pohvalim i nju i ekonomski fakultet zato što je to... I danas sam bio... Je li ona vaš član? Ne, nije. Ali? Ja ne želim da... Ne, ne, sviđa mi se to, ne mora da bude. Ali je hvalite. Hoću da hvalim sve ono što je kvalitetno u ovom gradu. Hoću da vam kažem da danas je 63 godine ekonomskog fakulteta u Nišu. Jeste. I danas je održana i naučna konferencija na tu temu. I prisustvovao sam ovom uvodnom delu naučne konferencije i pričala je predsjednica Srpskog udruženja ekonomista. I juče i danas sam praktično, i pričao sam juče sa Pavlom Petrovićem koji je predsjednik Fiskalnog savjeta i došao sam do zaključka da sam za neke stvari koje sam prezentovao i ovde kod vas i koje inače prezentujemo kao program Socijalističke partije Srbije, za te neke stvari sam apsolutno u pravu i sad sam siguran da su one apsolutno moguće i da su potrebne i da bez njih Niš ne može da učini ni jedan korak napred. I danas sam slušao predsjednicu Udruženja ekonomista Srbije i ona je navela nekoliko aspekata za praktično održivi i ubrzani razvoj. Prva tačka koju je navela je informacijalne komunikacijne tehnologije, razvoj informacijalne komunikacijnih tehnologija. I tu se pre svega misli na infrastrukturu informacijalne komunikacijonu, znači na optiku. Evo da se vratim na TATU. Niteks je 95. godine imao optiku u celoj fabrici. Provučene optičke kablove kroz celu fabriku, imao je integralni informacijalni sistem. Ozbiljno? Da, da. 95. godine to bilo završeno. Sad je 2023. A sad je 2023. Mi još uvijek nemamo optiku u skoro više od pola grada. Niteks je 95. godine imao optiku u celoj fabrici. Svaka mašina je bila povezana
na mrežu postoji integralni informacijni sistem koji obaveštava menadžment. To su praktično sistemi za podršku odlučivanju koji obaveštava menadžment koliko koja je mašina proizvela čega, koliko je toga škart, koliko je od toga obojeno, ispredeno, ispleteno, konfekcionirano, magazinsko poslovanje, finansijsko poslovanje, koliko možemo da očekujemo prihode, koliko robe je gotovo za isporuku, koliko robe se isporuče i tako dalje. U svakom trenutku smo imali informacije koje su od Niteksa, koji je tekstilna fabrika, a tekstil je poznat kao sirotinska majka, kao nisko akumulativna grana. Još s početka doveli Nitex do toga da 98. Deloitte & Touche proglasi Nitex za visoko akumulativnu granu, za visoko akumulativnu fabriku i Nitex je praktično jedina tekstilna fabrika u svetu koja je 90. godina bila proglašena za visoko akumulativnu fabriku. I zato se ponosim mojim ocem koji je bio veliki vizionar. Da prevedemo ljudima za visok profit. Da, visoka akumulacija znači da se stvara visok profit i za razliku od ostalih, recimo, tekstilnih fabrika u svetu. I za ulaganje u budućnosti. Gde se u Kini praktično zarađivalo toliko da su radnici radili za šaku pirinča ceo dan. Koliko može da zagrabe iz džaka pirinča jednom šakom, to mu je dnevnica. I zašto ga menja? Vi googlate ovde i odete u banku da uzmete kredit. I da postoji takav blockchain. Za sada ne postoji, ali postojeći. Razumijem vas. I taj blockchain kaže, dobro, ima imovinu, daćemo mu kredit, plaća uredno porez, dobro. Ali nemoj mene da gledate, jer ja ništa od toga nemam. Ja pričam o prosječnom građanu. Pričam o prosječnom građanu. O prosječnom građanu, a ne o budar. U Nišu je, tu i tu živi, prijavljen je na adresi svog stana i tako dalje. A da vidimo šta je Google. Google kazino ne može kredit. Zašto vam pričam ovo? Zato što na tržištu rada u sljedećih 10 godina izgubit će se mnoga zanimanja. Zahvaljujući veštačkoj inteligenciji, zahvaljujući razvoju informacijne i komunikacijnih tehnologija. Šta ćemo onda? Zašto bi postojao bankarski službenik kada će jedan blockchain, jedan softver da odmah proveri da li ćete vi da dobijete kredit ili ne? I to u sekundi. Znači, da bi se tako nešto dešavalo... Da bismo svesni ogromnih promjena koje se dešavaju. Pa mi nismo svesni, ali građani nisu svesni, ali političari mora da budu svesni. Zato je politika ozbiljna nauka. Zato je ekonomija ozbiljna nauka. Ona nije nauka koju neki političari doživljavaju, da kažem, vrlo površno. Ekonomija je ozbiljna nauka. Ona se ozbiljno bavi problemima društva i ekonomskim problemima. I predviđanjima, verovatno. Naravno, i ona je... Ekonomija ima i jedan futuristički deo, može da meri i da predviđa nešto što će se dešavati. I ono oko čega se sada ovog trenutka slažu i Bill Gates, i Elon Musk, i Ferrari, i vodeći svjetski ekonomisti, da će u sljedećih 10 godina jedina dva sigurna zanimanja na tržištu rada biti programer i filozof. Okrenemo, danas smo pričali o zdravstvu. Vi već imate veštačko srce. Francuska firma jedna koja proizvodi veštačko srce, što danas reče ova predsjednica, vrlo uskoro može da se nađe u Lidlu veštačko srce, da se kupi na rafu i da se ode na kliniku za kardiohirurgiju i da ga ugradi robot. Jer roboti će sigurno preciznije da izvrše hirušku operaciju nego što to može ljudska ruka. I naročito pored ovakvog obrazovanja koje mi sada trenutno negujemo. Onda, da se vratim na saobraćaj, da bi došlo do automatizacije i do autonomije, potrebna nam je određena saobraćajna infrastruktura. I zato se mi zalažemo da se ta saobraćajna komunalna infrastruktura, informacijona infrastruktura, da se što pre